Prodaje se rešetka za roštilj. Molim. Dobar dan. Halo? Dobar dan. Halo? Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Slabo vas čujem, jako slabo. Da. Evo, sad ću vam supruga dati. Može. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Evo, ja se ispričavam. Ja sam Marko. Rekla je vaša supruga da vas nazovem. Ja i ona smo već duže vrijeme skupa. Halo? Me čujete? Halo? Čujete me? Halo? Me čujete? Da. Ne znam... Vi ste? Marko? Da. Halo? Da, Marko. Vi ste Marko? Marko. Kaj ste mi to rekli sada? Kaj ste vi s mojom suprugom? Ma ne, krivo ste me čuli. Moja supruga, vaša supruga mi je dala vas zbog oglasa. Da. Roštilj od jevanog željeza. Kaj za jevano željeza? Kaj roštilj od jevanog željeza? Prodajete. Halo? Prodajete? Da, prodajem, da. Vam je pao kamen sa srca, a? Molim, kamen sa srca? Vam je pao, ama? Nije ni malo. A, ja malo ste mi zatitrali sa glasom, znat? Ma nisam, kaj bi zatitral? Nemate... Nego nisam... Da, malo vas je bilo strah da ipak nema supruga ljubavnika. To se događa, znate? Ovakve stvari se događaju u životu. Je, pa ako ga treba, ne ga nađe. Ako ovaj nije dobar, najde drugoga. Je, ma niste mi tako zvučili kad sam vam rekao, a? Pa nisam kužio, rekli ste da ste Marko, jel? Da, Marko. A vi slučajno znate nekog Marka možda još od nje, ne? Ne poznam nikakvog Marka, ne. Evo sad ga na telefon čujem. Da, ma šalim, malo ovako. Recite mi ovaj roštilj od jevanog željeza. Recite, koliko su debele ove cijevi na njemu, ove poluge? Samo malo. Sad ste me iz neba pa u rebra. Pa da vidimo dalje, sad ću vam ja nešto tu reći, što tu gore piše ovako. Roštilj je od Osijeka ljevani, on je veličine 50 puta 30 cm, znači 30 je širok, 50 je... Dobro, recite mi, meni bi trebao znati zašto. Da. Došla bi moja kćer, ja vas zovem tu iz zatvora, tu sam u zatvoru pa sam nabavio pilu, Pa da mi žena donese taj roštilj, to izgleda kao onako kao prozor od zatvora, da vježbam noću dok svi spavaju u kupaoni piliti to. Jer imamo taman kraj zatvora i jedan vlak prolazi sam u pol noći i pet. Točno minutu. Sad vas nisam ništa razumio. Dragi gospodine, hoćete kupiti roštilj je od ljevanog željeza, da? Ma je, da, ali da se mi vratimo na početak priče. Dobro, ajde. Recite. Znate vi za nas? Za koga? Za mene, i, za mene i vašu ovu roštilj. Za vas i za? Za ovu vašu. Halo? Od roštilja ovu željeznu oplatu. Kaj? Oplatu, molim? Oplatu. Ne razumijem vas, kaj hoćete kupiti. Marko, kaj hoćete kupiti? Dajte mi još malo nazad. Ženu. Vidim da ne shvaćate da je situacija komplicirana. Dajte mi da njoj kažem da vam kaže za nas. Dajte mi nju. Zakaj da vam kaže za nas? Pum, ja poslao sin, nek dojde van. Ma ne, šalim se ja. Šalim se, gospodine. Zanimala me, koliko dođe ta ova roštilja ova? Koliko novaca? Da, jedno 100 kuna. Ok, vidit ću, poću vas nazad. Hvala vam i pazite da vam se ne dogodi, meni se dogodilo par puta u životu da su me žene napustile zbog drugih tipova, nazvali na telefon i rekli, čuj, ja ti već temam 2 godine Maricu, ne? Čekaj, idem tu dole pa se s njom malo čujem. Može. Da vidim ko bu zatrokiral, jer bu zatrokiral vi ili ona. Ajde. Ajde, čujemo, ko čem se radi. Njega napuštaju žene, on je Marko, i pričam je o tvojoj vezi s tobom. Veli, ja i vaša žena smo već dugo u vezi. I rekao pa onda, kupujete roštilj ili kaj hoće? Ili kaj?
I rekao, pa, rekao, neko objasni kaj hoće na stvari. Već za njega su već žene puno put napuštale, pa moram biti pažljiv s kim žena bude, a da je vaša veza već dugačka. Halo, Marko. Recite. Marko. Ma gledajte, nemojte se bojati mene, ja sam samo zvao za roštilj, za rešetku, ali sam ovako, znam se šali. Razumijete, vaša žena, sve je u redu, ne bi ona vas. Sve je u redu, ja sam samo slučajan čovjek koji je nazvao roštilj i ne želim raditi, ja, volite vi svoju ženu. Ma čekaj, ali hoćete kupiti roštilj ili se zafrkavate s menom? Ma ne, htio sam kupiti, ne, htio sam kupiti, zanima me, ma zanima me rešetka, zanima me, ali ja sam htio biti malo se našalit s vama, uz to što možda kupim rešetku, razumijete? Ma ne, pa ja ne znam, sam, za šalu sam bio nekoć spreman, a sad je to vrlo ozbiljan sam čovjek u određenim godinama. Pa onda... Ma dobro, dajte, moj djed ima 90 godina pa se zeza ko da ima 14. Niste baš pa toliko star. Uopće nije to bitno, nego roštilj, ja ću vam objasniti, jer to prvi puta zovete za roštilj. Nikad u životu nisam zvao nikoga. Imam tu u Rudešu jednog čovjeka koji je interesen za taj roštilj, a nisam ga pitao za ime i prezime. I za prvo prezime me ne interesira, nego za ime, jer kad mi veli iz Rudeša taj i taj, treba roštilj. Roštilj je lijevani, 50 puta 30, dubine 10, na drveni ugljen, saf je od lijevanoga željeza, ima nogice visine 50, može se brzo rastaviti i sklopiti. Ima gore dvije... Odlično, odlično. Vidit ću ja sa ženom pa ću vam javiti. S vašom. Može, bok. S kim ćete se vidjeti? Sa svojom ženom ću vidjeti pa ću vam se javiti. Sa mojom ženom ćete ne, se vidjeti? Ne, sa svojom. Kažem da ću vidjeti sa svojom ženom pa ću vam se javiti. Pa javite se i to vam je... Imate i gore i za Pilića vrtjeti ako hoćete. E, ja to. Službeno sam želio to reći kako to izgleda. On je... uredan, čist, može se brzo montirati, Ma znam, vidio sam ga već, bio sam kod vas, vidio sam ga. Hvala vam. Bili ste kod mene? Ma, nije bitno. Vidio sam ga kad sam bio slučajno nosio gospođi novine. Kaj ste gospođi? Ma, ništa, nije bitno. Znači, vidjeli ste ga, bili ste kad mene nije bilo doma. Pa dobro, to je u redu, da ste bar kupili onda. Ma, vidit ću ja sa ženom, pa ću vam javiti. Hvala vam, doviđenja. Molim, dođe. Bog, bog.